Dzień dobry. Ja su refleksi. Dakle, pošto je lepo vreme i bit će još lepše tokom cijelog leta, sada je ovo vrlo bitna tema, a to je brus halteri. Kako ih nosimo i koji se nose uz kakve majice, haljine i ostale letnje, lepe asesoare, topove, majice, sad sam već rekla ili nisam, nemam pojma. Marina priča. Uz bilo šta, da, uz tu letnju garderobu. Došle su nam devojke iz Selekta i zamisli, molim te, obema im se vide brus halteri. Ko bi rekao? Strašno, strašno. Gde ste pošle, Jovana i Marina? Oni su u Jovana i Marina. Ustanite, devojke, šalimo se, mi namjerno, i vas je Marina tako obukla, upravo da pokažemo kako ne bi trebalo, odnosno kako se brus halteri ne nose. E sada, da li ti nosiš ovako brus halter? Ne nosim. Ne. Dakle, samo da pokažem malo iz profila. Ovo je brus halter koji se vidi i ovo je bretelica od majice. Kod tebe imaš ovoj ovako top kao, mislim, bez gore ničega, ali si stavila, odnosno Marina ti je stavila brus halter. Jeste. Jel nosiš tako inače? Ne. Niti se nosi. Marina, da stupi. I te bretele su stvarno pokvarile cijelu kombinaciju, jednu i drugu, i majice ne dolaze do izražaja jer nekako su te bretele u prvom planu. Tako da moramo da izaberemo pravi model brus haltera koji je uz odgovarajući izrez, to jest otvor na majici. Sad preko leta nosimo razne te neke otvore, da li volimo ove otvore na ramena ili na jedno rame ili gola leđa. Znači, za svaku vrstu otvora postoji određeni brus halter i bitno je da se on uopšte ne vidi. Znači, nije lepo nikako da se vide bretele. Slažem se. U svakom slučaju, da. Niti onaj pozadi deo na brus halteru. Najgore mi je kad su otvorena leđa, mislim, haljine, i onda bretele, moj deo. Jeste. U stvari, postoji još jedna gora stvar, a to je plastične bretele. One providne, kobajagi ne vide se. Da, to kao, ne znam šta žene misle da se to ne vidi, ali to stvarno se presijava i baš izgleda jeftino. Baš neki ružan izgled, apsolutno pokvari kombinaciju, znači to ne nikako. Vi sad možete se presvučiti u prave brus haltere da vidimo kako to izgleda i kakvi sve modeli postoje. Da. Hvala, devojke. Nije loše, na primjer, da se nabavi ovaj neki model koji je multifunkcionalni. Tu bitno je da, mislim, ovdje ne možemo, ako su otvorena leđa, da koristimo ovaj model, ali se skidaju bretele, tako da možete da ih kombinujete na razne načine. E, to je dobro, da ne biste kupovali 1001 brus halter sa ovakvim onakvim bretelama. Postoji mogućnost, evo, upravo to skidanja. Evo, na primjer, postoji mogućnost ako imate majicu na jedno rame, da ostavite samo jednu bretelu. I kod ovih top bruseva nije loše da se izabere da su malo širi u donjem dijelu, jer su onako stabilni. Mogu čvršće da držaju, misliš, ako skineš ove bretele. Jeste, ako se skinu ove bretele, mnogo je bolje, jer ako su mnogo tanki, onda može da spada i onda da vas nervira sve vrijeme da dižete. Da ne bude ovo. Najgore, još ima gore od samih bretela kad se vide. Na toj majici, to je kad idete i... Pa jeste. Toliko neženstveno. Da, i samo si skoncentrisa na to. Više ne možeš uopšte da razmišljaš o bilo čemu drugom, nego samo dižeš. Znači, ne nikako. Zato izaberite za taj neki top brus halter da je malo širi ovaj donji deo. I ove bretele koje se skidaju, sad ima dosta modela sa takvim bretelama, možete da kombinujete na razne načine. Da li ćete ih, na primjer, vezati ovde. Devojke, kad ste gotove, vi slobodno izađite. Ako imate majicu koja se vezuje oko vrata, na primjer, nije toliko dubog, da, ili haljinu. Možete skroz da skinete, možete da ostavite jednu bretelu. Znači, on stvarno može da se koristi. Može i ovo. Pošto imam jedan brus halter koji samo ima ovakve bretele, ali generalno možete i da ukrstite ove za one majice koje imaju... Ima, da, da. Ja sam nabavila poseban brus halter, ali to ti je super ideja, nema potrebe. Možete... To si namjerno uradila. Mislila sam da će jedan da te, ali nije. Nije. Sljedeći put. Da. Devojke, Jovana, Marina. E, odlično. Evo, Marinče. Ovo je taj jedan model gdje se skidaju bretele, tako da može da se iskoristi iz ove majice koje se vezuju oko vrata. A također je dobar u ovom donjem delu jer se isto vezuje, pa možete, ako imate skroz otvorena leđa, da ga vežete tu u donjem delu. Malo niže, misliš? Malo niže, da. A može i oko struka pa tu da se opet veže? Može i ovako pa napred. Tako je? Da. Mislim da to može najbolje. Hoćeš sama da vežeš ili ću ja? Evo. Imam dve loptice.
Više nemam. Tako, ja imam takav, samo se ne veže, nego se ono... Zakači. Zakači se, da. Nešto se ovo tak, tak i to je to. Svejedno, i onda su ovdje gola i leđa, a ovdje mogu da se bretele skroz skinu. To su ti sad multifunkcionalni brushaltere koji stvarno mogu, samo je bitno da ih prilagodite u odnosu na model koji nosite. E, sad obuci, molim te, tu majicu pa da vidimo rezultat u stvari zašto smo izabrali ovaj u odnosu na onaj prethodni koji si imala na kojom su se bretele vidjele. E, dakle, to je taj deo koji ide oko vrata. Da. I evo, brushalter prati taj deo, a ove bretele su ukrasne i, mislim, lepo izgledaju jer su sa majice. Pa dobro, one su sa majice, da, to je fora majice, evo. I ovdje, pošto smo spustili, znači mogu da se vide i gola leđa. Dakle, sad se ovo ne vidi u stvari, to smo prekrili, što je isto. U tome si ština, dobro. Da, se preslačiš, jesi ti gotova? Super, Jovana. Stavi tu lopticu, Jovana, slobodno. Dođi. Ne treba tebi gubica, tebi se vidi sve lepo. E, to je sad drugi brushalter. Da, to je taj u stvari top model koji je idealan kada hoće da vam budu otvorena ramena. I to stvarno može da izgleda lepo i ženstveno, samo je bitno, znači, nikako ne kvariti taj ceo doživljaj sa bretelama. Možeš, evo, isto je širi pozadi. Samo da se i okrene, samo da vidim pozadi. Pa to, samo ovako. Vidiš, širi je u ovom... zadnjem delu, tako da je čvrst dovoljno i ono lepo stoji. Sam kaži, jel se osjećaš da ti je stabilno, da neće da padne? Da. Znači da. Da. Inače, nosiš takav brushalter? Da. E, okej. Može sada onda i majicu da obučaš. To je ona koju si imala na početku, sada će biti bez bretela. Ne, te majice su jako popularne, naročito i sad preko leta. Ove sezone ima ih puno, da, i jako lepo izgledaju, tako da obavezno. I haljine. I haljine sa otvorenim ramenima, da. Tako da obavezno nabavite tako jedan model. Evo. Evo, sad to izgleda skroz drugačije. Kudi kamo lepše nego ono sa bretelima, se slažeš. Da, da. Hoćeš dalje sljedeći model da pokažeš? Super. E, pokazat ćemo još vrsta brushaltera, a ovo što imamo ovdje dok se naše devojke preslače se zove Bra Pong i to nam je Vesa ovdje doneo. Odnosno, igra sa brushalterima, pa ako imate brushaltere koji ćete koristiti ili neke stare koje ne koristite, potpuno svejedno jer ništa se neće oštetiti, u svakom slučaju možete da iskoristite i da stavite ovako. To bi trebalo stvari Vesa da objasni, ali hajde kad je već otišao. Ovdje je najveći, kao što vidite, brushalter u koji će se najlakše ubaciti loptice, tako da nosi jedan poen svaka loptica koja se ubaci u ovaj veliki brushalter. Ovdje je srednji, tu je dva boda ako ubacite kuglicu. Ovdje imamo skoro najmanji, trojka i čista petica, mislim pet bodova, ako ubacite u ovaj maleni, maleni brushalterčić. Ovdje je suprotno, u stvari, u odnosu na realnost. To, u odnosu na realnost, znaš. Inače, ovo petica. Da, da. E, Marina, hoćeš ti isto? Ajde, hoću, naravno. Ja ću odavde. Prvo ću probati u... I za malo! Da je... Jedan bojan za mene! Ne! Je, Marina, ništa! Čekaj, sad ću probati u ovaj tamo. Daj mi još jednu, molim te. Evo, izvolite. Možda je ovo čista... Petica! Evo, ja odavde mogu. Mogla si i ova. Marina ovako bacuje. Jao, što je upala! Bitno da je unutra. Ste gotove, devojke? E, izađi. Šta je sad? Ovo? Ovo nam je ta majica s otvorenim leđima, samo smo to htjeli da pokažemo kako ovaj, samo je nisi baš idealno vezala, taj brushalter, samo se okreni za sekund, znači vezat ćemo ga dole ili onako kako smo pokazali u stvari prošli put napred i onda imamo veliki otvor na leđima na majici i nemamo one trake pozadi. Da, ali razlika između ovog malo pređašnjeg i ovog je što ne ide... To je isti model. Isti model, samo smo skinuli. Da, bretelu koja ide oko vrata. Oko vrata. Da, da, da. Sad smo vezali, može na. Napred, samo pokaži napred kako se vezuje, slobodno se okrenite. Aha. Ok. To je u stvari te isti model koji stvarno treba da nabavite i taj jedan. Znači, obavezno da imate jedan top brushalter i jedan ovaj koji se vezuje dole ako već volite majici haljine sa otvorenim leđima. Ja volim. Da, lepo je. Evo, i sad... Izgleda kao da i nema brus. Kao da nema brus halter. A ima. Da, vidiš dok li to dolazi. Sjajno. A super izgleda. Da, baš mi se sviđa. Jeste.
Jel ti udobno se, okej, osjećaš u tome? Da, da, udobno, da. Super je. To nosiš inače tako? Da, da, nosim. Okej, dobro. E? Jovana, izvoli. A, dobro, sad imamo onaj klasični brus. Da, to je u stvari isti onaj model. Da, znaš, u prošlom puću sad je namešten kao klasičan brus halter, ali pošto ovdje imamo ovu jednu majicu koja je, koja je gde je jedno rame golo, morat ćemo jednu bretelu da skinemo. Dobro, znači ovu jednu skidamo. Da. Tješta mi sad muškarci dali da su na ovo mesto, ali niste. Nije loše već da pridržava kad postoji ta jedna, zašto da je ne iskoristimo. Slažem se. Da, ovaj, a i ovako će biti prilično stabilno. E, okej, dakle, sada mi jedno rame slobodno, a drugo... Da. Imamo ipak brus isti. To je spretela. Tako ne bude. Ovo ne pokušavajte na ulici. Da. Nećete dobro proći. E, u svakom slučaju, ovaj, bitno je da kažemo i kad imate one neke stvari koje su malo providne, na primjer belu košulju koja se malo providi, jako ružno izgleda ako imate crni brus halter ispod bele košulje, to isto treba da vodite računa. I ovaj, najbolje beli ili boja kože je idealna uvek. Da, jer se u sve uklapa. Slažem se, dobro. Eto, i to da dodamo. Izvolite. Poklenjam tu bretelu, stavi u džep. Da, pa kad se zatrba, koristi opet. Marina, gotova? Izvolim. E sad, koji nam je ovo, Marina, brus? Ovo nam je brus halter koji je specifičan po ovome pozadi. Pokazala si ti da može i bilo koji tako da se namesti, ali ovaj, možete da imate, ako volite te majice koje su otvorene ovaj, ovako, imaju sečenje. X. Onda, da, u X, onda nije loše i da nabavite ovaj, jer onako stabilan i dobar. I imam jedan i stvarno, ja ga tokom leta, mislim, najviše nosim. Jeste, jer da. Dosta majice ima takvih tako. Leti, da. I da kažemo samo, ovaj brus halter ima malo čipke, što može lepo da izgleda, ali ako je mnogo uska majica pa se providi ta čipka, isto može da bude malo degutantno. Znači, može bolje da bude onaj bolji gladak, ako je uska majica gladak, a ove čipka ne može preko nekih širih modela, kao što je ova moja haljina. Dobro, to je tvoja haljina. To je moja neka stara haljina. Ovaj, ali... Pravo da ti kažem, malo je sva nešto pocijepana i nešto, ja sam je tako čuvala jer mi je bila draga, ali nije baš u najboljem stanju. I onda smo je dali, ovaj, vidiš, malo sprejom sam je isprskala, da ne izgleda loše. E, to je to, samo da se okreni, molim te, Marina, da vidimo pozadi. E, to je to. Dakle, to je to, otvoreno da su ovdje bretele. Ne, bilo bi ružno da se sad ovdje vidi, slažem se. E, ovaj, samo sačekaj da ti dodam još malo, zato što... ti se sviđa, meni ništa nije ni loša, možda ću nastaviti da je nosim. Sprejem, to nije loše kad imate tako neku ovaj, flekavu ili potjepanu staru haljinu, malo dodaš, znaš, i napraviš šarenu, onako letne. Dakle, ova nema veze sa brusatorima, ali Marina je morala da doda. Ali smo li skroz okej? Pa nije loše. Jel, nije loše. Jeste, super. Mogu baš lepše nego kad je bilo danas. Ti sam probala. Jel tako? Da. Eto, nosi je onda. Marina ti poklanja. E, izvoli. Ovo je lep brus halter sam po sebi. Jako je lep sam po sebi i on je dobar model kada imate one neke velike otvore. Ko voli da nosi mnogo ovaj, duboke otvore. Ja ne volim to baš iskreno, ali dobro, ima ko voli. Ima ko voli. Da, onda je isto jako ružno da se vidi brus halter ili da ima onako onaj široki ovde deo. To je stvarno može da izgleda degutantno. Zato ovaj, ko voli neka izabere ovaj model koji je duboko usečen između grudi. On je skroz duboko. Da. I onda kada obuče neku majicu, to lepo izgleda. Da. Lepo izgleda i ceo otvor. Evo, možeš i pozadi, on je običan pozadi, a ovako je interesantan. Dobro. Probaj na majicu pa da vidiš da se ništa ne vidi. A, to ti neka isto... To je haljina. Haljiničica, dobro. Koja ima taj veliki otvor. Aha. Da, slažem se. Vidiš. Jest. Da. I sada da je ovdje brus do pola, da, ne bi bilo. Da, bez reze. Da, naravno. I lepo stoji to tako. E, dođi ti, molim te. Marina. Druga Marina, nisi trebala da se vraćaš. Evo svakome, a ti već imaš loptice spremne. Za kraj da ubacimo, pa koja pogodi, taj brus je njen. Može, izvolite slobodno, ne moraš se čekati. Ja sam ubacila dole! Svaka čast!